Pa svakog dana pre nego što krenem na posao, setim se šta sam sve juče uradila. Kako i mala stvar čini veliku promjenu za njih. Kao kad ih zagrliš, oni su toliko zahvalni za to. Zahvalni su za dodir i za osmeh i za pogled razumijevanja. Mi smo stajali u redu koji vodi za registraciju u samom Preševu i devojčica je vidno uplakana prišla meni i ja sam je pogledala i shvatila da je njoj dosta svega i da ono što je njoj potrebno je uteha. Tako da sam je zagrlila i to je bilo dovoljno, bez reči. Pa ja se osjećam kao da sam učinila neku promjenu, pa makar i na par sati.